Gde ste bre gurmančine? Kako provodite ovaj sveti dan? Ja jutros ustao, pijem kafu i razmišljam šta da skuvam. A mrzelo me nešto da baš kuvam i onda sam se odlučio za jedan lagani doručak. Ni manje ni više jednu cicvaru od 6000 kalorija. Nisam je ni jeo ni spremao baš dugo. Sad da li sam je baš originalno napravio, to stvarno ne znam, ali znam da sam je napravio sigurno bolje nego većina drugih. Odlepio sam za ukusom, razigrao sam se. Sad nisam smeo celu da je pojedem, mislim dobro meni srce, ali otkud znam. Tako da sam ostavio malo da ima šta dete da jede kad dođe kući, a žena da gleda kako dete jede, pošto moja žena izbjegava ovakve stvari. Jutro, 12 sati, lagano idemo ka Nadi, a kod Nade matine. Malo sam čekao u redu, ali to brzo prođe. Posebno zato što me neki brat u redu provalio ko sam i šta sam, pa sam se s njim malo ispričao. Evo, puno pozdrava. Sad šta sam uzeo kod Nade? Belu dimljenu slaninu. Šta će mi bela dimljena slanina? Pa za sve mi treba bela dimljena slanina. Gledaj kakva je to lepota. A šta sam još uzeo kod Nade? Uzeo sam i svinjski pauflek i uzeo sam i mozak. Eto, čisto malo da spojlujem šta će biti narednih dana. Mora malo se zakači roba da se proba. Odlično. Mekana, taman slana, tamana dimljena, a trkulji nož pravi da bude još mekša. Sad ću vam ispričam šta sam zamislio s belom dimljenom slaninom. Znači, stavljam je na ladan tiganj i sad to ide na baš laganu vatru da se čvrlji, da napravimo čvarke. Ili ti moglo bi se reći neki čips, kao guanciale za karbonaru kad radimo. Masnoću ćemo da iskoristimo za cicvaru. Sad evo jednog dobrog trika. Znači, ovi beli kartonski tanjiri su odlični za ove pržene stvari da se olade i odsede na njima, karton sve upije, posle bacite, nemate ništa da prljate. Vidi kako to fino. Sad idemo na cicvaru. Mleko, pa nekih 350 ml sam ja na primjer sipao, hladno mleko, dodajemo masnoću od ove dimljene slanine. Možete i pravo ako nemate dimljenu slaninu, ali ajde. I evo šta sam iskupovao. Kajmak, znači gledao sam bude najstariji na pijaci i onako, jeste po ukusu stariji po izgledu i nije baš. 1800 dinara kilo, ja sam tražio za 400, žena mi dala za 500, rekla daj još 100 dinara, sam rekao nemam, jer sam namenio 1000 dinara za proizvode, ova 2 sira su bila po 300 dinara, znači ova 4 pakovanja bi trebala da budu 1100, ja sam dao 1000, jer sam na 2 različite tezge, jedan je mladi sir, jedan stariji kajmak. I sad to ovako, koliko volite stavite u mleko i masnoću, mleko smo uključili da se greje onako neka najslabija temperatura u početku, da se stabilizuje, da ne bi zagorelo. I sad dodamo malo kajmaka ili ti po ukusu, ja ne volim mnogo, pa sam ovako stavio jednu kašiče, jedno, malo veće. Čekaj malo da skinem sa cicije, malo u šerpu, malo meni. I sad to baš onako polako treba da se meša, da proključa. Evo, brašno sam kupio, kilo belo, kilo žuto. Ovaj što prodaje belo, on poštuje kupce i vezuje lepo da može se odveže, a ovaj što prodaje žuto, on ne poštuje kupce i onda mora se mučiš. Sad ovdje moramo malo to da premerimo. Ja sam izmerio nekih 30, na primjer, grama žutog i 45 grama belog. Eto, to je to za nekih tih 350 ml, to je neka odlična gramaža. Da, nisam vam rekao koje je brašno u pitanju. Znači, jedno je kukuruzno žuto brašno, a drugo je kukuruzno belo brašno sa vodenice potočarke. Eto. I sad dodajemo to brašno u ovo mleko koje je krenulo blago da krčka. I sad, znate koji posao imate sad? Sad imate posao da narednih 10 minuta mešate i mešate i mešate. Ovako, kad krene ovo vi promešate. I posle 10 minuta to izgleda ovako lepo, kremasto, mojsije prolazi kao ništa. I sad šta radimo sad? Sad ćemo to stavimo malo sa strane da odmori. Ovo opet podgrevamo malo onu masnoću i sklonimo je s vatre i dodamo malo dimljenu papriku i sad to promešamo ako da se ona malo tu prži da pusti arome.
I to nam je spremno. Ovde sam rešio da dodam jedno žumance u cicvaru. To možda ne znam da li ide ili ne ide, ali kod mene ide i super je prošlo, super. Pogledaj kakva krema. Durmitorski gelato fazon, pogledaj. Milina. I sad je ostao samo još servis. Ja malo pre sam se smejao, izlazim iz zgrade, zvala me žena, došli oni dete i ja sad pod keceljom i varjačom izlazim u hodnik, tu srećem komšiju doktora sa stetoskopom oko vrata i uniformom. Izlazim i rekao, šta je komšiju, Dini, ja i ti u uniformama. Kaže mu, sad ako nas vidi neko ispred zgrade će da pomisli da smo na maskimbal krenuli. On se čovjek upiše od smeha. Dobro, idemo dalje. Možda i glupa priča, ali meni je bila simpatična. Evo ga, čips. Stavljamo čips na cicvaru. Sad ćemo malo tu da prelijemo onu masnoću od paprike i eto vam jedna perfektna cicvara. E sad, ako imate slabu čuku, držte se ovih ovsanih pahuljica i kojih još beše ima, ovih ječmenih. I može tu neka dehidrirana banana da padne umjesto čipsa od slanine bele. Ljubi vas Dot Pot, pozdrav!